Ćao parfemski manijaci, ja sam Viktor, dobrodošli na moj kanal ili dobrodošli nazad na moj kanal. Danas pričamo o back to school parfemima. Da, čuo sam da će malo drugačije biti vraćanje u školu ovog puta, ali svakako odlučio sam da vam predstavim po 3 muška i 3 ženska parfema za koje ja smatram, kao čovjek koji ima na stotine parfema, da su savršeni za školu. Da je meni neko mogao da dođe da kaže, uzmi ovaj parfem za školu, a ne ovaj, mirisao bi mnogo bolje. Ali šta je tu, sad sam ja tu da vama pomognem, tako da ako imate neka pitanja, postavite ih u komentarima ili ih napišite na Instagramu @odeviktor u komentarima slika. Prvi par parfema za koji bi ja rekao da su i za devojku i za muškarca, odnosno za dečka i devojku, sjajni jer su apsolutno univerzalni i ne zahtevaju nikakvo parfemsko iskustvo. Šta to znači? Znači, ajde da kažemo da možda i nemate neki, da kažemo, ozbiljan parfem, imate nešto iz Lili ili DM-a, ako hoćete da uzmete prvi ozbiljan, kvalitetan parfem za školu koji će biti univerzalno dopadljiv svim muškarcima, odnosno svim devojkama. I sad ću vam predstavim taj prvi par i to jesu Idol od kuće Lancome i Yves Saint Laurent Y od kuće, naravno, Yves Saint Laurent. Hajde prvo da krenemo sa Yves Saint Laurent Y. Ovaj parfem je napravljen za tinejdžere, dakle kako one koji idu u osnovnu školu, tako i one koji idu u srednju školu. Zaista ne možete pogrešiti sa ovim parfemom. Ono što je karakteristično za njega jeste da ima notu ananasa u otvaranju, što je vrlo zanimljivo i unikatno, tako da eto, na neki način će vas definitivno ljudi osjetiti u pozitivnom svetlu. I ono što je specifično za njega jeste da je napravljen da ima savršen balans čistog, odnosno svežeg parfema, jer opet svi znate da devojke vole sveže parfeme, međutim, sveži parfemi uglavnom ne traju mnogo dugo, tako da ima i određenu slatkoću, ali jako blagu i suptilnu, savršeno zaobljenu, tako da nikom ne može da smeta i to mu daje da može da traje, odnosno produžava mu trajnost. Zbog toga smatram da je ovaj parfem idealan ako nemate nikakvo parfemsko iskustvo pre ovog parfema. S druge strane, Lancome Idol, čist minimalizam, to je ono što bi ja rekao za ovaj parfem. Imate notu ruže, mislim, eto, devojke naravno da vole miris ruža, i imate notu jasmina. Bukvalno imate 2 cvetne note u ovom parfemu i jedan čisti akord koji mu, eto, omogućava da taj parfem duže traje. Tako da, zaista, minimalan cvetni buket. Ono što sad neko može da pomisli, pa dobro, ima mnogo parfema koji mirišu na te note. Ovdje je to uređeno minimalno i nepogrešivo. Svaki put kad osetim ovaj parfem na devojci, ja uvijek kažem, čoveče, koji ti to parfem? Čoveče. Ženo, devojko, mog života, koji je to parfem? Tako da, u svakom slučaju, ono što je zanimljivo za njega jeste da izgleda kao telefon. Mislim, toliko je debeo i evo, kao što vidite, ovako izgleda bočica. Tako da, eto, prvi par, Yves Saint Laurent Y i Lancome Idol. I sada prelazimo na drugi par parfema i ovo je nešto bi ja nazvao drugi nivo. Odnosno, već imate neki parfemi u svojoj kolekciji, ali hoćete da takođe budu dopadljivi, univerzalni i sjajni za školu, znači da nisu mnogo jaki, da nećete ugušiti drugari i drugarice oko vas, ali u isto vreme da mirišu neodoljivo, da vas ljudi pitaju šta je to i prosto da hoće da ljudi bleje sa vama u vašem okruženju jer je zato, miris je neodoljiv. 2 parfema koje sam izabrao za drugi nivo jesu Missoni Wave i Zadig & Voltaire Girls Can Do Anything. E sad, ajde krenemo prvo sa ženskim parfemom. Ako pratite moj kanal od ranije, znate da sam ja ovaj parfem savjetovao milion puta i mnogo devojaka je kupilo ovaj parfem na osnovu mojih preporuka i sve su oduševljene i ono što je još dobro jeste što sve devojke drugim devojkama savjetuju da kupuju parfem. Postoji jedan jasan razlog. To jeste da je ovo voćni, sveži parfem koji prosto radi kao omamljivač za muškarac. U svakom slučaju ostavit ćete jak utisak. To je ono što ću vam reći. Glavna nota jeste nota kruške. Zaista jedna od najlepše određenih nota kruške ikada u parfemu i ima bazu vanile. Zaista kao jedan sveži, lepi kolač od kruške ili sladoled od kruške. Znači, zaista, evo, ja kad god ga pomirišem, oduševim se. I ima odličnu trajnost, ceo školski dan ima da izdrži. S druge strane, Missoni Wave. Isto bih rekao. Znači, ako hoćete da vas devojke stalno pitaju koji parfem nosite, da vas prate, da vas stalno njuškaju, kao što je to slučaj sa muškarcima i Girls Can Do Anything od Zadig & Voltaire,
Isti je slučaj sa Missoni Wave. Ono što je karakteristično jeste da miriše kao malo skuplji parfem od kuće Chanel, koji se zove Chanel Allure Sport, i ono što je specifično jeste da za manji novac možete da imate nešto što je jednako neodoljivo i jednako kvalitetno odrađeno. Ja sam ovaj parfem uvrstio u kolekciju pre možda 3-4 dana i bukvalno svaki dan tera me da ga nosim, znači imam na stotine parfema kao što sam vam rekao, ali ovo i dalje nešto što me tera, znači bukvalno savršen parfem, što se kaže zicer, staviš ovo i ne razmišljaš. Znači, drugi nivo, moje preporuke, Girls Can Do Anything od kuće sa Digim Voltaire i Missoni Wave. I sada smo došli do trećeg i poslednjeg nivoa parfema za povratak u školu 2020. godine. Šta hoću da vam kažem sa ovim parom? Ono što je bitno jeste da, po mom mišljenju, znači, postoje začinjeniji parfemi, ali ja vam savjetujem, nemojte uzimati začinjenije parfeme od ova dva. Da ja sad mogu da idem u školu i sada recimo da mogu da kažem devojci da li joj je parfem pristojan za školu, u smislu da nije mnogo zagasiti jak, ne bi išao više od ovoga. I isto važi i za ovaj muški parfem. Znači, ne bih savjetovao nekome, ili ja ne bi nosio u osnovnu ili srednju školu začinjeniji parfem od ovoga, jer prosto smetao bi drugarima oko mene. A opet, mislim da je ovo najunikatnije, najbolje i nešto će sigurno raditi. U smislu da će trajati ceo dan, ceo školski dan, odmor i šta ti ja znam, a da, eto, ljudi ga sve vreme osjećaju. Par za žene jeste L'Interdit od kuće Givenchy, od toalet verzije, znači toaletna voda, i Prada Carbon za muškarce. Sad, Prada Carbon, vi znate, znači, kogod je testirao parfem Dior Sauvage, zaista, to jeste jedan od najboljih parfema ikada koji postoji na svetu. Devojke ga obožavaju. Začinjeni, sveži citrusni parfem. Znači, zaista ne postoji, možete da pričate šta hoćete, ali taj parfem jeste jedan od najboljih trenutno i najprodavanijih na svetu. Međutim, zašto on nije dobar za školu? Zato što ima mnogo začinjen jak biber. Ono što je specifično kod Prade Carbon jeste što je ovaj parfem mirisno jako sličan kao brat od Dior Sauvage-a, dok s druge strane zaobljen je, nema jak biber i nema jake ostale začine, nego sve onako upeglano, onako sapunasto, čisto, kao da ste, kao najlepši i najseksi moguće omekšivač. Da, zaista, znači, zaista da ja sad treba da idem u školu, ja bih nosio ovaj parfem svaki dan. Ja mislim da 100 ml ovog parfema definitivno može da izgura celu školsku godinu, tako da uzmeš jednom i završio si. Dok s druge strane, za devojke, ovo je, kao što je Dior Sauvage za muškarce jedan od najboljih parfema za muškarce na tržištu, ovo je po mom mišljenju najbolji parfem za devojke isto na tržištu. Imate sve u njemu, voće, morske note, cvetne note, malo začina. Kogod, znači neko voli cvetne note, neko voli voćne note, neko voli morski, bukvalno ste sve pokrili sa ovim jednim parfemom. Samo što jeste, ima parfemska verzija, devojke vodite računa. Znači, nemojte parfemsku verziju uzimati jer je ona mnogo jaka, ugušit ćete ceo razred, znači to možete za noćne izlaske, ali za školu ode toalet verzija dosta blaža, jednako seksi, jednako lepa, jednako unikatna i jednostavno, eto, ovo su parfemi kao i ovi ostali sa kojima ćete definitivno ostaviti lep utisak. I to je bilo to što se tiče mojih preporuka za Back to School 2020. godine. Ako neko od vas koji gleda ovaj video također ima neke savete za naše tinejdžere, neka ostavi u komentarima ispod, pa ćete vidjeti još neke savete da možete testirati u parfumerijama. I naravno, hvala vam puno što lajkujete ove klipove, hvala vam što pratite moj rad, a mi se vidimo uskoro u novom klipu. Ja sam Viktor, ćao!